probni balon o sankcijama Rusiji po nalogu Srpske napredne stranke. Upotrebu ćirilice sveli na 10%. Istina o odlasku stranih firmi iz Rusije. 5 sati zadržan u stanici policije dok prođe Vučić. Vlast i opozicija tvrde da su spremne za izbore. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnje dnevne štampe. Nju prelistavamo i komentarišemo u društvu predsednika Pokreta slobodnih građana. Moj sagovornik je narodni poslanik Pavle Grbović. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Pre 2 dana vi ste bili jedan od učesnika sastanka sa gospodinom Miroslavom Lajčakom. Dakle, i vi ste tu bili vrlo eksplicitni, dakle, najeksplicitnije se može reći, dakle, da jeste za potpisivanje ovog dokumenta. Kakve su reakcije posle sastanka i šta je to što ste čuli, a što ni vi, a ni šira javnost do tada nije znala? Pa nije se tu desilo, Bog zna šta, novo što bi sada mi nešto otkrili puno domaćoj javnosti. Važno je da je taj sastanak jeste bio dobar. On je bio konstruktivniji, produktivniji nego mnogi pre toga. Kažete malo pre mi i otvoreniji. U kom smislu? Pa u smislu da su poruke koje su s obe strane stizale su bile dosta otvorenije. Međutim, to je prirodno i logično, imajući u vidu da smo do sada smo lutali u magli. Dok dokument nije bio objavljen, mogli smo samo načelno da govorimo negde o našim stavovima, o našem pristupu, kako bismo se mi tom temom bavili. Sada imamo nešto na stolu što je veoma jasno i ono što je važno i što je ponovljeno i što je potvrđeno, što je nepromenjivo. Dakle, sporazum je prosto takav i on se neće menjati. Ono što jeste važno i što jeste suštinskog značaja jesu implementacioni aneksi o kojima će se razgovarati sada u Ohridu 18. marta. Ja sam izrazio nadu da za razliku od prethodne ture, da mi nećemo biti upoznati sa tim aneksima nakon što se oni usvoje, odnosno nakon što se neko o njima usmeno dogovori ili pisanim putem potpiše, sve jedno. I predložio sam odmah modalitet kako ta situacija može da se predupredi. Dakle, ja ne očekujem da Aleksandar Vučić u ličnom svojstvu zove bilo koga od narodnih poslanika ili od opozicionih lidera, pa da se mi opredeljujemo tome da li hoćemo da odemo kod njega ili ne. To je bila njegova praksa i njegova namera u prethodnom periodu. Ono što je institucionalni put jeste da Vladimir Orlić kao predsednik Narodne skupštine se zove kolegijum Narodne skupštine, na koji dolaze šefovi, zamenici šefova svih poslaničkih grupa, da na taj kolegijum kao gost dođe predsednik Aleksandar Vučić i da na to mesto predstavi svima o čemu će se u Ohridu pričati. Da li će to biti u subotu uveču ili u subotu poslepodne ili u petak, potpuno je svejedno, ali je važno da to imamo. Da, vi kažete taj dokument je nepromenjiv. Jedna strana, dakle, SSP govori da nije dobar, njima je takođe kao i Srpskoj naprednoj stranci, u nekoliko navrata su to rekli, da je taj član 4 sporan. Juče sam imala prilike da razgovaram sa predstavnikom Narodne stranke koji je bio na istom sastanku. On kaže, nama je mnogo sporniji član 1, jer tu se govori o dobrosusedskim odnosima, dakle, govori se o dvema državama, to je njima sporno. Zašto mislite i zašto ste toliko uvereni da sad ovaj dokument je takav kakav je, zaključan i da nema mogućnosti Beograd da dalje pregovara i da možda poboljša svoju poziciju? Zato što smo tu poruku čuli sa relevantnih adresa iz Evropske unije, što je potvrđeno i od gospodina Lajčaka i od gospodina Borelja. Mislite da je izlišno i pokušavati? Pa mislim da je izlišno pokušavati da promenite nešto na što je predsednik vaše države već pristao. Ne da je izlišno, to je prosto nemoguće. Što se tiče samog dokumenta, teško da ćete naći nekoga u Srbiji koji će reći dokument je sjajan i mi smo presrećni što tako nešto moramo da potpišemo. Ali taj dokument jeste neka vrsta odraza realnosti i jeste neka vrsta kompromisa gde svako po nešto gubi i niko nije do kraja zadovoljan. Ali samo da se vratimo na suštinu, dakle da se vratimo na te problematične tačke. Tačka 1 koja govori o suverenitetu, koja govori o dobrosusedskim odnosima, priznavanju dokumenta. Mi smo dokumenta priznali. Mi smo se suvereniteta odrekli 99. godine, našeg suvereniteta. A suverenitet Prištine smo priznali još briselskim sporazumima. Kada su dobili međunarodni pozivni broj, kada smo priznali njihove diplome, kada su naše sudije i naši policajci počeli da polažu zakletvu u institucijama Kosova, na Ustavu Republike Kosovo, kako oni zovu. Dakle, mi smo tu reku već prešli. Mi smo tu vodu već zagazili.
I u tom pogledu briselski sporazum iz 2013. godine je daleko nepovoljniji nego što ovaj sad. Mi više ne menjamo ništa kad je reč o faktičkom stanju. Mi ništa više ne gubimo ovim sporazumom. To što je imalo da se izgubi, to je već izgubljeno u nekoj prethodnoj turi. Da li sam ja srećan što je to tako? Nisam, ali to je u ovom trenutku politička činjenica. I ono što je politička realnost jeste da kada u jednom dužem vremenskom periodu donosite pogrešne političke odluke, a to mi jesmo radili tokom 90. godina, onda nakon toga sleduje period plaćanja političke cene. To plaćanje političke cene je nekada i nepravedno, i nepravično, i neprijatno, jer tu političku cenu plaćaju i oni koji su, recimo, poput mene, bili u to vreme mali, i oni koji su bili protiv te politike i oni koji su tu politiku podržavali. Ali to prosto tako, to tako biva i to je tako od kad je sveta i veka i neće se menjati. Ono što ja mislim da je dobro jeste da mi sada, da ovo predstavlja poslednju etapu plaćanja te političke cene i da se nama sada otvara mogućnost da otvorimo jednu bolju perspektivu za Srbiju u narednom periodu. A šta nam se otvara? Dakle, jeste dobili uveravanje da nam se otvara evropski put? Jel mislite da će stavljanjem potpisa ili nebitno definisanjem te mape puta zaista da se otvori evropski put i da ćemo brže stići do Evropske unije? Jer ste dobili takvo uverenje? Niko vam to neće reći eksplicitno, ali u principu da. A jeste pročitali između redova na tom sastanku? Jel su implicitno rekli? Ja ne želim da tumačim i da iznosim u javnost reakcije gospodina Lajčaka. To ne bi bilo korektno ni sa diplomatske strane, ni sa bilo koje. Ali šta je suštinski važno? Suštinski važno je to što mi sada po prvi put imamo šansu da o nekim krucijalnim političkim temama razgovaramo sa predstavnicima Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država koji na ovom području imaju odlučujući uticaj sa pozicije saveznika i prijatelja, a ne sa pozicije njihovih protivnika i neprijatelja. I to je nešto što vam otvara perspektivu u budućnosti. Ono što je ključno pitanje i na čemu ja mislim da bi Srbija trebalo da insistira jeste ne da to mi sada dobijemo neku nagradu, neki brži put, da se upustimo u jednu vrstu političke trgovine. Evo, mi ćemo nešto potpisati ili mi ćemo na nešto pristati, a vi nama dajte nešto sa druge strane. Ali vidite to? Ne. Vidite neke te trgovinske elemente u ovome? Mislim da treba da insistiramo na jednom principijalnom odnosu. Taj principijalni odnos znači sledeće. Ukoliko Srbija potpiše ovako sporazum, a već smo na njega pristali, i ukoliko se on implementira u potpunosti i u dobroj veri, mislim da Srbija ima pun legitimitet da traži da se poglavlje 35 otvori i zatvori. To poglavlje se bavi normalizacijom odnosa sa Prištinom i to poglavlje je formalno u istom rangu sa ostala 34 poglavlje, ali u političkom smislu je daleko, daleko značajnije i daleko teže i daleko bitnije, pre svega iz pozicije međunarodne zajednice. Ukoliko bi se to poglavlje otvorilo i zatvorilo, evropski put Srbije bi bio značajno brži. I to je nešto na čemu mi prosto sada možemo da insistiramo bez da ulazimo u neke nedostojne trgovine, jer zaista bi bilo nedostojno da ovakvim temama trgujemo da bismo dobili neku kratkoročnu ili ad hoc korist. Ali vidite trgovinu u ovome? Pa iskreno ne. Iskreno ne. Prosto ovo je završna faza jednog procesa koji traje već duže od 20 godina. I tom procesu pre ili kasnije mora da dođe kraj. Očigledno je sada vreme da se to desi i razlog zašto mi podržavamo da se taj sporazum što pre potpiše nije zato što smo njime presrećni ili zato što mislimo da je ova vlast savršeno radila pa da sad treba da pobere simpatije, već zato što ukoliko nešto mora da se završi, a mora, i ukoliko nešto neprijatno, a jeste, bolje da to završimo što pre nego da to odugovlačimo i bolje da to završe oni koji snose političku odgovornost što smo došli u poziciju kakvo jesmo, nego da se taj problem prenosi sutra na neke generacije koje nemaju apsolutno nikakve veze sa tim što se dešavalo. Ili što bi Đinđić rekao, da se proguta najveća žaba odmah. To hoćete da kažete. Može i tako da se kaže. Da. Dakle, koliko je Miroslav Lajčak na tom sastanku bio samouveren da Priština neće biti kamen spoticanja? Dakle, on sve vreme govori zajednica srpskih opština je neminovnost, a Aljbin Kurti sve vreme govori da zajednica srpskih opština neće biti. Dakle, mi sve vreme govorimo o tome šta Beograd treba, a da li će u stvari glavno pitanje biti da li će Priština formirati zajednicu srpskih opština? Kakav ste utisak tu stekli? Opet, ne želim da ulazim u tumačenje gospodina Lajčaka, ali ono što mogu da kažem jeste da smo dobili uverenje da bez formiranja zajednice srpskih opština od ovog sporazuma nema ništa. Dakle, bez implementacije obaveze koje je Priština potpisala
i dvotrećinskom većinom usvojila u svojem parlamentu, neće biti implementacije ni ovog sporazuma. Da li postoje mehanizmi da se Albin Kurti na to natera, to prosto nije moj posao, ja to ne znam. Ali mislim da sada, u ovom trenutku, Srbije jeste, može da bude u dobroj poziciji, jer kao što vidite, od Srbije se zahteva ovim sporazumom samo jedna stvar, a to je da se uzdrži od kampanje koja će onemogućiti Kosovo da postane član Ujedinjenim nacijama. Srbija nema tu moć. Ni faktički, ni pravno, ni na bilo koji način. Da li će Kosovo postati član Ujedinjenih nacija ili neće, ne zavisi od Srbije. Moja procena je da neće, to u jednom dužem vremenskom periodu. Kada je reč o Prištini, na njima su dve važne obaveze. Jedna je formiranje zajednice srpskih opština, a druga je ništa manje važna, a često je prenebegavamo, a to je pravno regulisanje statusa srpskih crkava i manastira i srpske kulturne baštine. To je izuzetno značajno pitanje i izuzetno je važno da se to pitanje nađe u sporazumu i našlo se i izuzetno je važno na koji način će ono biti dalje razrađeno implementacionim sporazumom. Jer postoje različiti modaliteti kako to može da se formuliše. Ono što bi po Srbiji bilo daleko najbolja opcija jeste da se dobije status eksteritorijalnosti. I to je nešto na čemu mislim da Srbija danas može i mora da insistira. Narodna stranka je podnela inicijativu, odnosno i juče su govorili o tome za naš program, da bi građani Srbije na referendumu trebalo da se izjasne o ovom planu. Kako vidite na to? Mislite da je ovo pitanje o kom treba da se odrede svi građani Srbije na ovaj način? Mislim da je to sada postalo nemoguće. Dakle, ukoliko je taj sporazum prihvaćen, a dobili smo uveravanja, ne interesuje me šta kaže Aleksandar Vučić, dobili smo uveravanja. Ali nije potpisana, nije mapa puta još napravljena, nije način kako će biti implementiran, taj dokument nije napravljen, nije stavljen potpis. Sve je to tačno, ali to ništa ne znači. Mislite da je kasno? Naravno da je kasno. Dakle, opet ulazimo u jednu vrstu pravničkog formalisanja, da li je potpisano, nije potpisano, da li može da se menja. U tom smislu, verovatno da. Političke konsekvence, promene odluke, promene pravca bi bile drastične. Ekonomske konsekvence bi bile drastične. Investitori i postojeći i oni koji razmišljaju o tome da li će investirati u Srbiju su u stalnoj komunikaciji sa svojim predstavnicima ovde, sa svojim ambasadama, sa drugim zemljama. Takve poruke bi bile odvraćujuće za njih. Na osnovu čega to tvrdite? Zato što kada taj argument kažemo desno-orijentisanim partijama koje su protiv ovog dokumenta, one kažu pa ko je to rekao? Ko od predstavnika Evropske unije zvanično rekao posledice bi bile strašne? To smo čuli od Aleksandra Vučića, ali nismo čuli od predstavnika evropskih institucija. Ukinućemo vam investicije, staćete na evropskom putu, uvešćemo vam viznu liberalizaciju. Znate kako, kada vam neko od stranih zvaničnika to kaže u zvaničnom obraćanju, to verovatno znači da ste u ratu. Do tog momenta se ne ide tako eksplicitno. To je prosto praksa u diplomatskim odnosima. Dakle, treba da čitamo između redova šta nam poručuje. Ne, treba da razmišljamo zdravorazumski. Da ukoliko je Srbija zemlja koja je deklarativno na evropskom putu, a odbije predlog koji su formulisani svih 27 zemalja članica, ne samo Francusko-Nemačkoj, svih 27 zemalja članica i Sjedinjene Američke Države. Ukoliko Srbija odbaci taj predlog, to znači da Srbija nije adekvatno političko mesto za njihove investitore. Ukoliko je Srbija jedina zemlja u ovom delu Evrope koja nije uvela sankcije Rusiji, a cela Evropa jeste ujedinjena po tom pitanju, onda je vrlo jasno da će taj signal doći do investitora i da već dolazi. Dakle, ja vam ne govorim o stvarima koje su apstraktne. Ja vam govorim o stvarima koje se dešavaju. Ja neću govoriti koja je tačno firma, koja je tačno država u pitanju, ali to se dešava. Vi imate saznanja. Da neke investicije koje su već trebale da se dese u Srbiji se nisu desile iz razloga što Srbija nije stabilno političko tržište. To utiče na njihov profit, to utiče na reputaciju kompanija koje bi ovde ulagale. To bi sutra direktno uticalo na živote onih ljudi koji od tih firmi žive. Ja znam da je, recimo, gospođa Stamekovski rekla da sutra njeno dete može da živi bez Lidla, ali ne može bez Kosova. I ja to poštujem zaista bez ikakve ironije. Ali neka deca čiji roditelji rade u tom Lidlu, bez tih radnih mjesta ne mogu da žive. I neki ljudi kojih je u Srbiji više stotina hiljada, koji rade u firmama,
koje dolaze iz zemalja Evropske unije, bez toga ne mogu da žive i mi to ne možemo da nadomestimo ni investicijama iz Kine, ni investicijama iz Rusije, ni iz Irana, niti iz zemalja Afrike i Azije. Prosto to nije moguće. Vi možete sada sve ovo o čemu smo mi pričali stavite po strani i kažete mi sve ovo više nećemo, ali budite spremni da će posledice biti ogromne. To tako funkcioniše. Koliko možemo ozbiljno da shvatimo posledicu koju nam takođe navode svi, a to je stopiranje evropskog puta i sami kažete ova vlast je deklarativno za evropski put. Dakle, prete nam nečim što ni sada kada nema tih pretnji se ne realizuje. Ja razumem da su ljudi izgubili potpuno veru u to da ćemo mi ikada postati članice Evropske unije. Tu delom odgovornost nosi Evropska unija, najvećim delom snosimo mi, u stvari vlast koja 10 godina nije sprovela gotovo ni jednu jedinu reformu da bismo se tamo našli. Ali ono što je za nas u ovom trenutku problematično jeste da zaista postoji šansa da ukoliko odbijemo ne sporazum kao sporazum, nego ukoliko odbijemo da budemo deo tog političkog prostora, deo političkog prostora koji stvaraju oni koji su nam sporazum ponudili, da ćemo biti izolovani. I tu ne govorimo o formalnim sankcijama. Nemojte ni tu da upadamo u zamke. Nije bila formalizowana ni odluka kad su nas bombardovali. Dakle, neformalne sankcije, političke i ekonomske sankcije su apsolutno moguće. Samo jedna stvar. Srbija ove godine nam dospevaju obavezu iznosu od 7,5 milijarde evra. Toliko je dužna naša zemlja ove godine da plati. Ukoliko se povuku investicije, ukoliko ne budemo imali nove investicije, mi nećemo imati odakle da finansiramo to. Mi ulazimo u strahovitu recesiju. To su ozbiljne i realne stvari. Dakle, ovo nije Vučićevo plašenje kad izađe pa kaže bit će kataklizma. Neće biti kataklizma, ali će posledice biti veoma ozbiljne. Ili će biti kataklizma ako Srbija ne uvede sankcije Rusiji? To je sada pitanje. Videli ste da je ministar privrede Rade Bas predložio, u stvari dao je predlog da Srbija uvede sankcije. Mnogi kažu pozadina, pa po znacima navoda, samostalnog istupa ministra Radeta Baste iz Jedinstvene Srbije, probni balon o sankcijama Rusiji po nalogu naprednjaka. U koaliciji Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbije, burno su reagovali na ovo izletanje. Kako vi vidite ovo izletanje? Kao organizovano, naručeno ili zaista kao samostalno? Prateći negde u nekom prethodnom periodu svakog ministra, mislim da gospodin Basta to zaista i misli, ali sam potpuno siguran da on ne bi mogao samostalno, samoinicijativno da nastupi bez da je to neko prethodno odobrio. Je li ovo probni balon? Verovatno, da. Verovatno je procena. Verovatno je procena da je gospodin Basta, da kažemo, najjeftinija meta, da šteta koju će on lično pretrpeti je nešto sa čime oni relativno lako mogu da se nosi i ukoliko neko mora da izađe sa tim, hajde neka to bude gospodin Basta, lakše da bude on nego da bude recimo Ivica Dačić ili neko jačeg imena. Hvala mnogo gospodine Grbiću što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.